Dobroveče svima. Idemo dalje. Aj, čudite ljudi. Dobroveče svima, želim pozdravim moje roditelje i prijatelje. Ovo sve zanima. Bez... Miki, bre. Pa nema šta da zanima. Ja, meni je ovo vrlo lak izbor kako je Kristina bude nominovana. Jedino sa jednom osobom kada bude nominovana, ja ću glasiti protiv nje. Tako da glasam da Marko je izolaciju, Kristina ostaje, to je to. 8-4, Luna. Pozdrav moju porodici, prijateljima, tebi je Rado. Pa ništa, kratko i jasno, Marko Miljković u izolaciju. Jel možemo da čujemo razloge? Pa naravno. Izvoli. Da.